S obzirom na to da zimi jedemo težu hranu i više opterećujemo stomak, masne naslage nam se više talože. Međutim, zimski period jeste specifičan, ali ima i svoje prednosti. Sezonska hrana koju zima donosi dobra je promjena za organizam kako bismo uneli drugačije sastojke koji su nam potrebni. Povrće je posebna priča, veoma je zdravo, a može ukusno da se pripremi. Zimi pre svega treba konzumirati kiseli kupus koji obiluje vitaminom C. Sezona kupovina ovog povrća još uvek je aktualna. Dolazim iz Bašina, a kupus je iz Glogolja. Prva je sezona bila jako dobro prodaja, međutim sad zadnje vreme je slaba opala kupovna moć, strašno, na zadnjih nekoliko godina strašno opala kupovna moć, jer nema narod para. Kako je cena kupusa? Koliko je recimo kilogram? Da li ima nekih popusta eventualno kada se veća količina uzima? Znate šta, mi smo krenuli sa 15 dinara, sad je 30 dinara, ali ispod 30 dinara ništa se ne daje jeftinije, jer je sa velike daljine do terena, jer kupusa kod nas nema propala od velike suše i od buvača. Kakav je kvalitet kupusa ove godine u odnosu recimo na prethodne? Pa ovde kod nas je loš kvalitet, a pošto se to traje dole iz Vojvodine, kvalitet je super, imamo potomak srpskog meleza koji je stvarno kvaliteta, lep kupus i tako. Kaže da prodaja ne ide baš najbolje, međutim vidimo ovde da kamion, boga mi, manje od pola još ostalo. Pa znate šta, prodaje se, ali vrlo slabo. Ja imam kad sam prodavao po 4 tona dnevnog kupusa, 4 tona, zadnje subote prošle, prodao sam 4 tone jednog dana kupusa. Naravno, ekonomska kriza, kupovna moć nije baš kao što je bila ranije. Koliko recimo količinu uzimaju ljudi? Da li je to manje u odnosu na prethodne godine da bi ostavljali za zimnicu? Mnogo manje. Koliko je prilike prosečno? Pa uzimaju negdje oko 40% manje od zadnjih godina. Kao što je bilo kupovna moć, koji su uzimali po 150-200 kila kupusa, sad uzimaju mnogo manje. Prošao je udarni period za zimnicu, za kupus? Jeste prošao. Ovo je sad malo što je ostalo, što kaže ono, sad će primiti opet neku penziju, kaže sutra preksat i to će da kupi i tako je to. Znači očekujete još ipak da bude izvesno vreme ovde da bude prodaj? Pa da, mi će da budemo još do subota, ovde više nema ga. Je hladno, ali izdržavate, temperature su niske. Pa da vam kaže, mora da se radi, hladno jeste i to, ali mora da se radi. Jer treba da se proda, proizvela se, mora da se proda. Svaki domaćin se hvali da je njegov kiseli kupus najbolji na svetu. Jedno je tačno, ako se sve urodi kako treba, domaći kiseli kupus bolji od onog koji se u vakumskom pakovanju prodaje u supermarketima.